Avantura može biti i hemijska, to ćete se uveriti ako ovog petka odete do Novosadskog prirodno-matematičkog fakulteta. E, a ko može postati hemičar-avanturista, to ćemo čuti od naših gostiju. Sa nama su Jovana Panić i Andrija Vukov sa Departmana za hemiju, biohemiju i zaštite životne sredine. Dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Ajde, Jovana, za sam početak da pozovemo sve srednjoškolce, tako njima je prvenstveno ovaj poziv namenjen. Zašto bi trebali u petak da dođu do Novosadskog prirodno-matematičkog fakulteta? Pa trebalo bi da dođu zato što ove godine, kao i prošle, prošle godine nam je bilo vatreno krštenje i prvi put smo organizovali ovaj vid manifestacije Escape Room u okviru hemijske avanture, gde će srednjoškolci svih uzrasta imati priliku da prođu niz radionica, da reše niz hemijskih zadataka, gde će dobiti tragove i na kraju će doći do finalne sobe, gde će morati da reše jedan slučaj otetog profesora, gde će imati niz forenzičkih tragova, ali i uputstava kako da to reše i na kraju izađu iz te sobe. Evo, Andrija, s obzirom na to da je Jovana rekla da je ovo druga godina, kako je prošla prva, kakvi su ti? Prva je bila izrazito popularna, jako puno smo dobili studenta novih zbog toga. Iako je se svidilo deci, baš su bili zainteresovani i uspeli smo malo više da približimo hemiju običnom srednjoškolcu, gde obično je hemija malo strašan predmet. Jeste. Još od osnovne škole. Dobije se kasno u osnovno i onda malo ima tu tenzije. I onda kroz ove radionice pokušamo da približimo to da nije nešto neshvatljivo, nešto nebulozno, već nešto primenjivo i nešto interesantno. I baš zato hoćemo sad i ove godine da opet organizujemo. I kakva je povratna reakcija? Izrazito pozitivno. Prošle godine smo organizovali, kad smo organizovali prvi put, bilo je jako popularno i mi smo bili zadovoljni kao i đaci, tako da smo posle par nedelja još jedno morali da organizujemo. Mislim, nama je to bilo zanimljivo. Tako da su, da bi svi zainteresovani učenici mogli da prođu taj naš escape room, tako da ove godine nastavljamo, pa to će verovatno preći dalje u tradiciju. I ovaj poziv je sigurno upućen svim srednjoškolcima, ne samo ovima koji dolaze iz, recimo, gimnazije ili hemijske škole, dakle, svi mogu da dođu da se oprobaju, da upravo ono što smo rekli, navi budu hemičari i avanturiste. Evo, Jovana je napomenula samo nešto od onog zanimljivo što će moći da se vidi. Evo, Andrija, šta je vama, recimo, negde najzanimljivije izbuče? Ede, za sam početak da čujemo zašto se uopšte neko odluči da studira i da završi hemiju. Pa sad to da li je to možda još dobro iskustvo još upravo iz osnovne srednje škole? Pa, tu, i dobri počne, profesori. Tu počne. Ako profesor može jako lepo da objasni hemiju ili bilo koju nauku, da nije to nešto nebulozno i strašno, da nije to samo gruvanje nečeg na pamet, već je interesantno, može da se primeni, može da se razmišlja o tome i da ima konkretne koristi, kako kod kuće, tako i možda na nekom poslu. Uglavnom, kod nam se, ako se zainteresuje za hemiju, to bude zbog profesora ili možda zbog serije, tipa kad je bila ona serija Breaking Bad, tada su svi jako hteli da idu na hemiju, ili tipa zbog raznih forenzičkih serija, to bude jako interesantno i onda dosta ljudi bude zainteresovan, ja hoću hemiju, hoću da završim forenziku ili hoću da vidim kako to funkcioniše, kako sad ja mogu trag prsta da oformam i slično. I naravno, uvek pomaže ako imaju neko od bližeg rodbine koji isto voli hemiju, koji može da objasni i onda zato ih zainteresuje hemija kao i sve ostalo prirodne nauke. Jovana, šta je vas opredelilo za hemiju? Pa, moram da budem iskrena, serije koje sam gledala, ali pošto sam ja išla gimnaziju, predmet koji mi je bio omiljen je bila hemija. Nekako meni je sve to bilo skladno i logično. Imala sam pravila koje pratim i sve je tako išla. Ali na kraju kada sam upisala fakultet, shvatila sam da hemija nije samo serije koje gledamo i forenzika, nego kao što upravo naše radionice će i pokazati da hemija može da se nađe u kozmetičkoj industriji, farmaceutskoj, pa čak i u proizvodnji guma. Ako hoćete da napredite gumu, morate da znate šta da ubacite, da unapredite njen kvalitet. Na kraju, hemičar može da se zaposli i u IT sektoru za softvere koje mi koristimo u laboratorijima. Potreban je hemičar koji će da kaže šta treba da uradi. Tako da su mogućnosti velike. Samo treba čovjek da se pronađe šta mu najviše odgovara. Da, hemija je svuda oko nas. Malo čas kada smo se pripremali za ovaj razgovor, krenuli smo da evociramo naše uspomene iz hemije. Sad sramota je gimnaziju sam završila, do duše, društvenjak, kiseline baze, alkeni, tu postoji nešto tako. Tako je. Sad mi se da vraća. Ljudi koji dolaze i mladi ljudi koji dolaze kod vas na departman, od ova tri ponuđena smera, ajde da ukratko da predstavimo sva tri i koji ih najviše interesuje. Zašto životne sredine deluje meni onako najprimamljivije? Pa tako je, zato što je u poslednjih godina to je onako prioritet, svetski prioritet, da unapređenje i zaštita životne sredine. Taj smer je takođe popularan.
popularan, ali najviše upisuju, najveće interesovanje je baš biohemija. Također, hemija je smer gdje primamo najviše studenta i on bude vrlo posećen. Imamo kontrolu kvaliteta, analitičar zaštite životne sredine. Imamo smer profesor hemije koji sad pokušavamo malo da razbudimo, zato što biti profesor i predavač je nešto stvarno lepo i mislim da to zanimanje treba da i dalje nastavi da se neguje. Eto, da kažemo još jedno, petak 19. april, 13 sati, plava zgrada PMF. Tako je, samo da kažemo da prijave su online putem sajta ili putem našeg Instagram profila, tako da prijave traju dok se mesta ne popune. A Instagram profil kako? Departman za hemiju, skraćenica Departman za hemiju, biohemiju, zaštitu životne sredine sa DBH. I evo sad svim našim srednjoškolcima koji nas gledaju, ajde još jednom vas dvoje kao hemičare da uputite poziv. Zašto bi trebali da dođu u petak da budu deo hemijske avanture? Pa da vide da hemija ništa nije strašno, da se malo zabave, da malo vide da hemija može biti interesantna, da može biti korisna i da nije to ništa van njihovih sposobnosti da shvate, da ne odustanu pre nego što uopšte krenu da uče. I da vide, da se druže, da saznaju kakvi su ljudi na fakultetu i vide našu zgradu i vide šta sve nudimo. Tako je, da nas upoznaju i na kraju osvoje i nagrade. Eto. Da smo mi imali ovakve profesore hemije, debi nam je u kraju. Hvala vam puno na izdvojeno vreme. Vidimo se u petak na PMF-u. Vidimo se.